Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi klip. I u ovom klipu ću vam pričati nešto o meni. O tome kako sam počeo da snimam, gde živim i tako te neke osnovne informacije koje većina vas koji me gleda ne zna, zato što nisam pričao nigde, niti sam kad pravio facecam. Znači, počet ćemo ovako. Rodio sam se 2003. godine, živim u Arilju, to je grad blizu Užica u zapadnoj Srbiji. Imam skoro 14 godina, punim sad u maju 14 godina. Idem u osnovnu školu, znači 7. sam razred. Đak sam vrlo dobar, ne učim baš preterano, volim puno da igram igrice, naročito League of Legends. Minecraft sam u zadnje vreme prestao da igram zato što me je malo smorio. Sad, kako sam ja počeo da snimam? Znači, ljudi, izvinjam se. Meni je pala ideja, ja sam još 2013. godine počeo da gledam jednog mog omiljenog youtubera, Šomija Čuču, i on je tad baš bio dobar youtuber i sad je još bolji, ima sve više subova. Znači, meni su svideli njegovi klipovi, ali ja tad nisam mogao da snimam jer nisam imao ni telefon da bih snimao, a kamoli kompjuter. Onda, sad, krajem 2016. godine, kada sam dobio laptop od majke, ja sam odlučio da počnem da snimam. I, znači, odmah sam napravio kanal i evo, počeo sam i moja inspiracija je bio Šomi Čuča. Hteo sam da napravim Minecraft Naruto server kao što je on uradio, ali nisam siguran da ću to uraditi jer u zadnje vreme baš i ne igram Minecraft, još igram League of Legends. I znači on je moja inspiracija i dan danas, i da nema njega ja ne znam da li bih snimao, zato što je se on mnogo trudio da uspe i tako treba svako da se trudi. Ja smatram da tako treba svako da se trudi i uspeće, kao što i on uspeo. Znači, pa to je uglavnom ono što sam imao da vam kažem. I znači, ja nikada neću, da vam kažem nešto, verovatno nikada neću prestati da snimam, jedino ako budem morao da prestanem nešto, ako bude mnogo važno, onda ću, ali ne verujem, znači snimat ću stalno, koliko god da bude imao subova, pa čak i da stignem do mnogo subova, do 1000, i dalje neću prestati da snimam jer nisam kao ni neki likovi koji snimaju, stignu do 1000 subscribera i prestanu. Prvo, neću zbog sebe da prestanem, zato što bi onda cijel moj trud pao u vodu, a kao drugo neću da prestanem zbog gledaoca koji vole da gledaju moje klipove, i tu su moji drugovi koji me mnogo podržavaju, moji drugovi iz odeljenja. Oni su uvek tu kada mi trebaju u vezi svega i veliki pozdrav za njih i pozdrav za Šomija. Posetite njegov kanal ako volite League of Legends. Onda to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ovo je samo neki informacioni video o meni. Vidimo se u sledećem klipu i pozdrav.